tražimo i mu preaguje, nekad uhvatite momke, nekada ne, obično su to maloletni izvršioci, maloletna lica i to se tako nekako završava, roditelji eventualno nadoknade ili ne nadoknade štetu, ali kažem, tih pojave ima i to je u glavama ljudi, dakle, neke glave su prosto nepromenljive, nešto ne možete promeniti, ali je, meni se pričini sve manje i manje tih dešavanja, dakle, mi smo i sa vama i na vašem mediju pričali puno puta da, eto, apeli, nemojte ovo, nemojte ono, tako da se to namanjilo, a i čini mi se da dugo nije bilo od onog dešavanja ovdje kod na Guševici, na ovom parku. Ma i ono kod Omlinskog stadiona, sećate se, to je... Da, to je bilo ranije, mislim da je ovo bilo zadnje i da se to namanjilo, evo sad je to prošle godine neki momak lomio. Ljudi kažu stavite kamere. Koliko to je kamer? Pa dobro, ljudi kažu stavite kamere, kada se stave kamere drugi neki ljudi koji su pametniji od tih ljudi, vjerojatno svjesni, kažu ugrožavate privatnost, dakle, je to tako jednostavno, stavite kameru, pa onda oni kažu ugrožavam privatnost, pa snimaju lica, pa to se koristi u ove svrhe, pa u one svrhe i tako dalje, dakle. Policija i tu neki nema obavezu? Zakonskih ograničenja. Policija radi svoj posao, ne može policija da bude na svakom koraku, ne znam, ja bih želao da ih uhvati, da ih ima, nekad nisam tako voleo policiju, sad ih već volim. Sjećate se, bili smo đaci, pokuca na vrata služitelj i donese direktor posao naredbu. I onda, da se ne radi to, da se ne radi to. Da je bio drug Tito, da je bila diktatura jednopartijska, komunistička, da su onda mogli da uzmu i kuću, i imanje, i fabriku, i da vas bace u jendak, i da vas ubiju, i tako dalje. Dakle, nemojmo porediti. Ja, bila je naredba u smislu informacije, da đaci se pristojno ponašaju, da ne lome, da ne... Tako je, ali to su bile vremena kad su... ili drugačiji uslovi života i drugačiji sistem. Roditelji su nam govorili da ne smemo da diramo. Ja vjerujem da roditelji i sad to tako govore svoje deci, ali su se promenila vremena, došla je. Dobro, to je prva tema. Druga generacija, mada je i onda bilo problema i onda je neko pravio neke gluposti, pa ja sam kao mali pravio neku glupost, verovatno. Ne, lomili smo prozore kad smo igrali fudbal. Mislim da kod komšije beremo trešnje. Tako je. Ma, to su mala deca, mala kralja, ali... Ne, ali koja ruka može to da... Pa sad je to već pitanje. Druga tema... Druge, dakle, poenta je da je toga sve manje i bilo bi najbolje da toga nema. I eto, opet taj apel, nemojte ljudi stvarno, posebno sad u uslovima zagađenja, pa eto, svi kukaju nešto je zagađen vazduh, juče bilo baš nekako loše, pa dajte da sadimo... drveće, pa dajte ekologiju, pa ovi moraju, a ovi ne moraju, ovi će braniti, rekao, ovi most, ovi brane fabrike, mislim imamo bezbroj stvari, ali se sve svodi na tu neku temu ekologije i ako onda već mi smognemo snage da zasadimo ta stabla koja nam vraćaju kiseonik, prerađuju taj prljavi vazduh koja nas održavaju u životu, onda ajde bar da ih poštujemo. Ne mora da poštuju naš rad, ali neka poštuju ta jadna stabla, jer i to su živa bića i bez njih nećemo moći da živimo, ali to sad neko razume, neko ne razume, ali je sve manji broj tih ljudi.